Ples je jedan od vidova komunikacije. Plesom se oslobađaju emocije, time popravlja raspoloženje, relaksiraju um i telo. Za one koji se time bave ili se trude da savladaju neke osnove, to nije samo rekreacija, već i prilika za druženje i učenje. Sa željom da steknu neka nova znanja, 15-ak devojčica prijavilo se za programe ovogodišnje manifestacije Summer Dance Experience. Imamo časove glume, časove joge, hip-hop. Zabavno je, lepo, družimo se. Neki časovi su zabavni nego što sam ja mislila. I super su i predavači prema nama. Naučila sam da verujem u sebe i ja mnogo volim ples već duže vreme. Časovi su zabavni, nije naporno. Na jednom od časova uvežbavale su korake hip-hopa. Trudila sam se da budu nešto zahtevnije koreografije i koraci nego što je to inače. Doduše ima i mlađih, ima i neki koji su čak sa 6 godina rešili da se prijave za ovo. Međutim, uspevaju da isprate i ove malo, ne samo talentovanije, već i starije plesače koji imaju više iskustva. I drago mi je što su zaista sve devojčice toliko posvećene i spremne da se raduju i da igraju, da kroz pokret i korak predstave sebe i iskažu se. Pored Kristine, sa polaznicama radi još nekoliko koreografa, ali i profesionalaca iz drugih oblasti. Vanja Žikić radi savremeni ples, Danica Mitić radi glumu, zatim Lora Kostić i njena sestra Teodora Kostić disco dance, ja predajem hip hop i Dušica Živković jogu. Summer Dance Experience po 4. put organizuje sportski klub Swan Dance Company.